Još! Može na loptu! Još, sam! Dokle više nam će? Imamo izmenu, dečko. Ba, ljudi, bila je tamo! Dobar, ali kad poludi bešte. Ovo je ovamo s polja, jesu čuli? Dobro, dobro. Još, ovo mi, bravo! Maši, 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 pa ljudi. Gotovo! Igrač igra, pa maši, maši, ili će da maši gol. Moj, drugi put već opušteno. Nije opušteno. Ajmo, Žeko, ajmo, Žeko! Još jedan pumo, a? Eto, alo! Thank you.
me rekao da bravo ručem, da si ide. Široko, široko!